To jeste priča o Novom Sadu, mislim, i o 20. veku. Vegel i neke kritičari govore da je to Švek 20. veka. Ne volim da kažem tu reč o malom čoveku, o nebitnom čoveku, o čoveku koji živi na istoj adresi, kroz ceo vek, kroz ceo svoj životni vek i promeni 4 ili 5 država. Možeš da se ispovediš i to odmah, ali samo me. Hajde, mi nemamo Boga. Sve snage je zagubnjao. Cela ta istorija kao neka mašina prolazi iznad njegove glave i melje ga i to društvo, tu zajednicu koji boravi na tim prostorima. Ja mislim da je to jeste jedna priča koju mi nekako maltene arhetipski imamo u sebi na ovim prostorima. To je u neku ruku roman je porodični roman, istorija jedne porodice. Svakako je to momenat koji mi ipak u krajnjem slučaju imamo neki identitet. Mislim sad na porodicu ili na najbliže, jel? Ako gubimo sve ostale postulate oko sopstvenog nekog spojenog identiteta, kao što je država, nacija, politika i tako dalje, onda ipak to postaje jedna lična priča o čoveku samom, o ogoljenom čoveku. Mislim da suočavanje i sa prošlošću i sa momentima koji dan danas žive ili su odnosi, matrica ponašanja je ista. Mislim, mi možemo govoriti da je drugačije i tako u estetskom smislu svakako je drugačije, ali u biti ili u odnošenju i što se ljudskog ponašanja tiče, to je neki ipak taj arhetip postao isti. Pogledom je tražio tako i svakako ja mislim da i dan danas ti aveti istorije, da tako kažem, ili aveti iz prošlosti i stalno su onako poluživi. Znači tu su u spremnosti, uvek u svakom trenutku su vrlo sposobni da se probude i da kreni svojim, u svoj haralački pohod. Kako ti je ime? Ali ovaj naš svet je pun tebi sličnih.